Na Facebook stranici Slavnima ulaz zabranjen od 1. novembra mogu se naći uslovi konkursa na koji zainteresovani Obrenovčani mogu slati svoje priče, pesme, bajke. Naime, zahvaljujući našim sugrađanima Miroslavu Novitoviću i Vladimiru Simiću, svi koji imaju talenat za pisanje mogu se prijaviti na konkurs. Na njemu mogu da učestvuju svi, znači bez obzira na uzrast, sve forme mogu da budu zastupljene, kratka priča, pesma, drama, prevod, skeč, radio drama, bilo koja forma, i da bude u malom broju karaktera, do 2000 recimo karaktera. Na Facebook stranici možete pronaći mail na koji ćete poslati radove. Na ideju da organizuju ovaj konkurs došli su iz sledećih razloga. Na Facebooku dosta ljudi voli da koristi citate, a vidim da ljudi koji izbacuju takve misli znaju otprilike ili ih isto osjećanje, isto raspoloženje tera na tako nešto. I dosta ljudi znam koji umeju dobro da pišu, i zašto da ne onda da napišu nešto svoje, a ne da koriste nešto. Podršku organizatorima konkursa pružila je biblioteka Vlada Aksentijević. Veoma nam je drago da postoji jedan konkurs koji stimuliše stvaralaštvo. Tako da biblioteka će učestvovati tako što će pružati neku vrstu logističke podrške jednu člana žirija, u ovom slučaju ću to biti ja, i biblioteka će dodeliti neke nagrade, bilo u vidu knjiga ili članarina, ili to ćemo se još dogovoriti. Preduzeće Srbosoft dodelit će nagrade pobednicima u svim kategorijama. Naime, u svakoj kategoriji će biti jedan pobednik. Tako da će to biti pod jedan srpski spell checker, RAS, program za proveru ove pravopisne ispravnosti teksta u Wordu dok se kuca. Zatim, bit će tu pravopisni rečnik srpskog jezika. I kao treće, bit će korišćenje besplatno usluga na našem sajtu srpskijezik.com, gde se nalazi digitalizovan rečnik Akademije nauka i Matice srpske. Postojaće specijalna nagrada publike, u principu koji rad na stranici Slavnim ulaz zabranjen bude ima najviše lajkova, taj će dobiti specijalnu nagradu. Konkurs je otvoren do 1. februara, nakon čega će biti proglašeni pobednici.